svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas sam snijem video u kome ću 24 sata biti vezana sa lisicama sa mamom. A mama zna da ćemo snimati ovaj video, iskreno mislim da i dalje nije spremna na snimanje ovog videa s obzirom da me potpuno kulira. Trenutno je u kuhinji, pravi ručak ili šta već u fazonu, da, snimat ćemo ga samo u sljedećem životu. Ali s obzirom na to da sam upalila kameru, bukvalno ne je bila dobra majka kada bi ja sada uzela vezala lisicama, a da ona bude u fazonu neću da snimamo drugi dan, tako da će morati da pristane na sve, ne mogu da uzem ovu lisicu lepa. Sebi ću da vežem, čekajte, moram da razmislim koju sebi ruku, ja sebi moram desnu ruku da vežem iz razloga što ćemo danas naravno izlaziti i morat ću da vozim, tako da onda moram da budem pametna. Da kako sebi ovo vezujem, izvinite, ovo je bukvalno preteško. Vežem samo sebi lisice, evo ga, što imam ovdje neke gumičice na ruci, dobre, vezana jedna. I idemo sada mami da vežemo ruku, samo moram da izračunam, znači njoj da mora da ide leva. Mama! Gde si? Zdravo, dragi moji, drage moje, prvo da vam se javim i shvatila sam da vam uopšte nije lako na ovom kanalu sa levom, a zamislite koliko je tek meni teško uživo sa njom. Daj levu ruku. Znate zašto sam pristala na ovom? A imate pravo jedno da pogađate. Zašto? Lea će naučiti nešto od kućnih poslova, na primjer. Kako to misliš? Ne, nećemo da čistimo kuću. Ne, uopšte, samo ćemo da gledamo. Mama ne pada mi na pamet. Tišina bre, bar će biti primorana da gleda kako se to radi. Tako da, ćeš da mešaš ovo dok ja očistim šargarepu ili ćeš da čistiš šargarepu? Pa, kako misliš da ja, kako ti misliš da ti čistiš šargarepu da ja mešam, kojom rukom da mešam? Ne znam, slobodno, čekaj da otkinem ubrus. Ljudi, moj život je vrlo težak. Traži se od mene da mešam meso. A šta ako mi sada prsne ovdje nešto? Ti ćeš biti kriva, mama. Pruži malo ovu ruku ovamo. Pa ne mogu toliko, znate koliko mi traži da pružim ruku, čekaj da vam pokažem, vrte. Pogledaj nas kako stojimo, znači, ovaj video je krenuo ultimativno teško, a nismo fazom ni počeli još da ga snijemo, jezivo. Inače, mama danas pravi špageti bolognese. I da, još jedna stvar koju moram bitno da vam kažem. Moja mama smatra da se špageti bolognese pravi samo sa čistim mesom, kao bez paradajz sosa. Ja sam im bukvalno rekla, mama, to nije istina, kad odeš u Italiji špageti bolognese, uvijek imam paradajz sos i ona kao ne, i samo će mi kao ispuniti želju jer sam kao bila dobra ovih dana, šalim se, nisam, ali okej. Napravit ću to kao stavit ću malo paradajz sosa. Ne samo sa paradajz sosom, nego ja stavljam šargarepu unutra. Da, treba i jedno i drugo, zapravo bez šargarepe, treba sam i paradajz sosa. Da kažem iskreno, pošto pišite u komentarima kako se pravi špageti bolognese. Pošto Lea ne jede šargarepu ovako, ja onda iskoristim da je uvalim u to jelo koje ona voli. Jedem u salati. U salati zelenoj uvijek ima šargarepa, mama. Dosta sam ovo mešala, brate, pa ne mogu više. Pa sad će garderoba da mi se umiriše na ovo meso tvoje. Pa ne, ja sam ja tebi ovdje kuvara, šta sam ja? Češ ti da ručaš danas? Jede mi se klipsi, mnogo mi se jede. Pa ja volim klipsi. Da sam imala uđe mi tapu sa njima. Dobro. Alo. Dobro, alo. Nije normalna. Inače, stavila sam kameru na aspirator, ako se bude nešto desilo... Ja, šišti, vas ćem šištati za zvuk, sad neće ništa što ti preveri. Ljudi, da, ako ste se pitali koja je Žana, a pitali ste se, evo je Žana, tu je sa nama. Žana će danas da nam pomogne da ne bi morala ja da čistim cijelu kuću jadna, pošto moja majka kakva je, tera će me sve da čistim. Mama. Naravno, i to nije jadno, to sve prave žene rade. To sve polirantkinje koje glume, kao ja ne znam da kuvam, ja nikad u životu ne bi skuvala, ni nisam skuvala, sramota. Pa ja nisam žena, ja sam dete. Pa naučit ćeš, dobro dete si sad, ali polako. Hvala Žana. Evo, ko je najbolji, ko će da pomogne oko svega da ne moram, ja mogu sve... Bila je zagorelo, Žana je spasala da mama ne bi razbila, kao Fanta Pitu. Ova kuhinja je malo mala kao za nas. Čekaj, snimi kako sipamo, koji sad nas ti, čekaj, snimi. Hoćemo i Žanu da vežemo, možemo u trojku. Ne. Znači, pokazali smo Leji. Šuma blista, šuma peva. Bolje ti da pamtiš, nisi dovoljno pametna. Više paradajz da sipaj, mama. Ovo je već 15. put da ga sipam. Ćuti, ne možda da pliva mesto paradajza. Mama, toliko si malo sipala da paradajza ne mogu... Sipaj još malo, please. Dam ti 100 evra ako sipaš još malo paradajza. Slušaj me da ti objasnim nešto. Toga me pusti, molim te. Tebi kad naplatim s kamatom sve torbice koje si mi obećala, 100 evrića što si mi obećala i tako dalje, za svo maltretiranje i duševne boli, znači ti ćeš da propadneš. Imate mi demonetizuju u ovaj video zbog tvoje duševne boli što spominješ ovdje. Jeste. Što tamo gledam pljeskavice kako se kotrljaju u glavu. Ajde, mama. Znači uglavnom, nastuli smo paradajz sos, ovo mi je super recept za špagete bolognese. Ova šargarepica je moj izum. Mnogo si te šargarepe tako družno stavilo me su da iseckaš sitno. Prelepo. Trebalo je sitno da iseckaš, a ne tako, mama. To je baš lepo za moje. Ona može da se samelja, ali to nije poenta. I ovako je lepo kad se servira. Jo, mama, ja kada ne umem da skuvam pa onda napravim od svega što je loše. Ajde skuvaj mi kafu, odmah mi skuvaj kafu, odmah. Žana, hoćeš i ti kafu? Hoću. Bravo. Žana, kakva si? Odlična. Umjesto da kažeš ja... Bolju nemamo, ajde. Čekaj, dakle da izvedim kafu? Dakle izvedi kafu? Da. Dobro jutro kuhinja, ja sam Lea Stanković.
Marković, živim ovde. Pogledaj ti koliko će ona debila jedan traži. Šta bre kafu, uzmi prvo šoljice iza su, uzmi bokal, nastavi vruću vodu. Kafa ti je dola u ovome. Hoćete ovako te šoljice? Može. Mogu si glupa, mogu si tanjir da držiš da skuvaš kafu. Hoćeš tanjir da Aha, ajde, nastavi vruću vodu. Ovako se to tu otvara. Pa mama, kako mi ćeš da sipam? Brate, ovaj život je težak. Zadnji put sam bila s njom ovako vezana dok je bilo u mom stomaku. Mislim, nisam ovako, na drugi način, a smo bile vezane. Da, bio pupak da nisu bile ruke. U svakom slučaju, ljudi moji, stavili smo u vodu ovdje da provri, to znam iskreno da napravim, pošto pravim tu sebi kao čajevi i tako će. Čekaj da promješam ručaj dok ona puva kafu za goreće. Gura me, alo, ljudi, ne, evo sad ima nikog u kameru. Izvinite, možete sad upozaditi da me gledate zbog ove ruke ovako. Zato što je debil, je. Gdje stoji kafa, za stvar, jo, klip si najbolj sa račetom. Evo, koliko glupače ne zna devojka. Hvala. Jolka što ti baš uzela krenu šoljica kafe, kašica kafe. Kašicu i po. A Žana? Isto, Žana sipe šećer, ja ne. Gdje stoji šećer? Pogledajte koliko je glupa. Iznad kamere joj stoji šećer. Morat ćemo zameniti ulogu, samo da ti kažem. Kako? Pa ja moram tamo da zajem zbog kafe. Misliš mesta, ne uloge. Pričaš li ti srpski? Ne. Okrenula si leđa kamera. Sad i ovdje. To će da meša ruke. Mama, ja svoju desnu ruku moram da koristim. To bi se volio svesno. Evo ovako, ljudi. Uzmemo kašicu, kafe, sipamo u šoljicu jednu, još onda ti reka pola, tako? Znači, to kako komplikovano raditi ovako, znači... Znate li koliko je teško skuvati jednu kafu? Ljudi, da vas pitam, ali stvarno mislite da bi ja trebala da otvorim kanal i da snimam neke zanimljive videe, a ne da se blamiram ovdje na YouTube kanalu Lesta? Ja sipaš mleko ili ne sipaš mleko? Sipam mleko. Malo vode. Malo vode više. Kogod misli da treba da otvorim kanal i pojete ovaj video. Ljudi, rekla je malo vode više mleka. Naravno. Ne mogu da verujem, bukvalno kako žena pije kafu. Pije kafu s mlekom. Pa, ti ne, ti To piješ... se zove kafa s mlekom. Ti piješ mleko s kafom, ja ću tebi da kažem. Ne, ja pijem kafu sa mlekom. Aj sad po mleku. Mleko. Ovaj video će bukvalno biti 24 sata u kuhinji vezane lištice. Šta se smislimo s poslova narad za sve imam da radim? Strašno, ljudi, bukvalno ne mogu znači da verujem. Znam je, jedina stvar koju znam kod mame jeste da mora da pije kafu u maloj šoljici, da svaki put ujutru kad ju tata napravi kafu u nekoj većoj šolji ona poludi kao jao koliko si ovo napravio, ovo je više voda nego kafa. I tako to, tako da svi moramo da je slušamo. Mama, kako ti vidi da se ja protegnem života da tamo? Pa moramo da pričamo za koliko, nema sada pijenje kafe, vidiš da se dejte igra. Da, sedimo još malo samo, molim te. Mama, ustani, mama, nemoj da si takva, brate, pa stvarno vidiš da hoće da se igra. Kotice, daj mi, daj lopticu. Moraš da ovako da je budala. Ne pređeš sa njom. Daj, moja loptica, moja. Vidi. Evo, gdje loptica? Vidiš mama da voliš da se igraš, šta vam se praviš? Inače moram da vam kažem nešto, ja kada sam bila mala, mama me nije vodila u park da se igramo zajedno, tako da evo sada koristim ovu priliku. Što bi se reklo, kad neke stvari ne odradiš u životu na vreme, tada dođe čas da moraš da ih uradiš. Gdje je Koki? Koki! Vidi, mama, ne daj Bože da neko prođe naši komšije, stvarno će ljudi misliti da su apsolutno retardirani. To mama radi, vadi taj ručak više, crći ću od gladi. Gledajte što ja moram da radim, pod stare dane. Priznala da sebe da je stara, a da sam ja rekla da je stara, onda bi se ona naljutila na mene. Matorka jedna, bre, gde je ovo za mene? A naljutila bi se da sam ti ja rekla da si matorka. Tatu da uzmeš, bre, da ga maltretiraš ovako. Tata nije čovjek u mladosti, brate, nije ko ti. Nisam ni ja u mladosti, tatu da uzmeš, reci mi koliko ćeš? Dosta. Ovo su inače špageti sa Kalabrije, a? Kako su nego su se ubuđene, laže. Da. Ovo su zdravi zeleni špageti. Pa mama, ti taj paradajz ne treba da ostane sočan, ima paradajza koliko hoćeš. Ne može sad da ostane sočan zato što sam zbog tebe pravila dugo, jebem li ti se. Pa nije, nego ti nisi umela napraviti kod bake, uvijek bude sočan. Da, pliva. Evo, sad ćemo salaticu Le da napravimo. Le jede samo ovu salatu. Le Tupson. Ljudi, kako može da bude normalan čovjek koji je vezan lisicom dok jede? Naravno pogodite koji je dobro. Gde si kupila ove lisice, izvini? Tata, mi uvek snijemo nešto u trenutku kada tata dolazi sa posla. I on, znači, svaki put čovjek se iznova iznenadi. Mužu, sad će tebi da dam da jedeš, samo da ja pojedem. Koga je oženio, a posle koga je rodio, mislim napravio. Ali lepo sam te zamolila da staviš paradajz ovdje. Viš ti zalim? A ne, jer moramo zajedno da ustanemo, nema onda zalim. Ništa, super ti je ručak, hvala. Zaljimo, zalimo. Mama, brate, čekaj. Ja ne bi uspio uopšte. Evo, zalili smo je, sad ima čorbu od paradajza preko mesa. Recite mi da li vi volite kada ima mesa, a ima i paradajza, onako lepo, ne da me tu zeza, da mi kaže ima paradajza, nema paradajza uopšte. Stvarno, još mi dala ove... A nema ni sira za Miša. Parmezan iz frižidera, neće da ustajem, tata će da da parmezan iz frižidera. Tata, please, parmezan. Ja sam vezan ovdje za šporet. Molim te. A te je vezan za sipanje ručka. Vezan sam za šporet. Jo, božem sir. Evo, naravno šta se čuje u pozadini, mašina za veš. Ja da čekam da zajedno vadimo veš od
puštao mašine ceo dan. Jo, bože, bože, bože. Jedno čekam. Tako što smo završili glupi ručak, naravno, ne Nije naravno, glupi ručak, nego mama ga je kuvala. Srećom tate ne vadio veš, bože, to sad treba da radimo. Tate je stavljao sudu u mašinu. Mama je sada smara da vadimo veš iz mašine, Sad će ona malo da se bavi vešom. Neću ja, ti ću da se baviš, ja ću da stojim da te gledam. Ajde, gledaj, mi navije za ne. Ne, ja ću sedem da vidiš šolju. Inače, stavili su mašine u toalet, koji je mnogo mali, bukvalno nema mesta, znači za jednu... Nemoj da lažiš, da je mnogo mali, više smo nazve debele stolicu. Ja nisam debela, ti si debela. Jedna osoba kad uđe unutra, još ako je debela kao moja mama, debele obe. onda i stoji tu unutra i vadi veš, ja bukvalno nemam mesta, znači za život. I toliko je mali da su morali vidjeti šolju da je iskreno. Ne znam da li vi vidite, ali vidite šolju u svakom slučaju stoji krivo. Vidite sada. Slušaj koliko si išlo. To je zato što je Laja nakrivo piški. To je možda istina. Pošto smo pustili veš, ja moram da idem u nabavku za sutra. Samo da zatvoriš vrata života tu. Ja moram da idem Ne mogu slušam više tu mašinu. Ja moram da idem u nabavku, a to znači da će gospođica da pođe. Baš volim što smo se danas vezili lisicama, tako da ćemo što morati dobro. Ja moram da i kažem da je ideja postala novi Delta City, to je definitivno, ako nisi skontali, eto to sada budete sigurno. Ne, nećemo i Delta City ovih dana. Dobro, ne za ovaj video, srećom. U svakom slučaju, sad moramo odmah da idemo. Moramo. Jo, bože. Viš kako već sati moramo. Ne mogu, bukvalno, bar da imamo kamermana, neko da snima, ne ovako ja jadno. Ljudi, izašli smo iz kuće, smrzamo se jer jednu stranu jakne ne možemo da obučemo, a svakako je, znači, hladno, toliko hladno napolju. Evo i pingvini oko nas. Danas sam mislila pokaži pingvine ako ne veruješ. Danas sam mislila jer je bilo onako sunce, to je danas toplo zapravo, znači sunce sve prevarilo, napolju ledeno. Skoča piste. Čekaj, ispao mi gajtan. Pazi, vučeš me. Ispalo mi nešto, baterija. Što ti je ispao? Kabel bre. Pa ti kad nosiš kablove po mojim kolima. Moram da se dopingujem strujem da preživim ove videe. Ljudi, znači treba i... Čekaj. Pa kad si debel... Jedna noga pa druga, mama. Čekaj. Jedna pa druga, ne od dve odjednom. Čuti bre, prvo debelo dupe da premestim. Pomeri mi ovu kesu odavde. Čekaj. Da li je ovo normalno, da li je ovo za ljude ili za budale? Što nismo ovo video snimali usred leta, molim te? Opet, pa što je ovo plavo? Pa to je plavo zato što smo se smrzli pa smo pomodrili. Ja se nadam da moja mama kapira da će ona morati tu ruku da mi da predi kasnije. Čekaj da utaknem se, evo. Čekaj da ja sad Čekaj da vide ljudi. Tu su lisice i dobro, bar neće biti duga vožnja, tako da nadam se da neće biti. Eto sreće. Baš problematično, samo da. Reći je, bila je mutna slika, nije se dobro vidjelo. Tu ručicu... To su bili kaskaderi. Majke mi nešto da se fokusira, čekaj zašto neće, evo sad se fokusiralo. Reći to su bili kaskaderi, to niste bili vi, to je bilo fake. Kamo sreće da ja stvarno imam kaskadere za video, pa znate kako bi izgledao jedan moj video. Jeste na moj video i sad kvalitetan, ali znate... Ej, moramo da uvedemo serijal Pronađi grešku. Imaćemo dosta fanova za te, kako se zove, tu vrstu videa, Pronađi grešku. Da mi je neko rekao da će ove lisice koje su koštale 900 dinara ovoliko dobro iskoristiti za sport, za dve pesme, za jednu pesmu, dva videa. Za dve pesme, misliš sa mnom da praviš pesmu? Da. Jel imaš ovo za smuti? Ja, najgore je što sad kad se ona stavi, moram ja da stavim. Aj uzmi ovo što je tu gore. Ljudi, ja sam sigurna da sve naše komšije misle da mi apsolutno nismo normalni. Znači, prešli smo cijelu ideju sa lisicama. Vidiš se kako nas se sad neko nije zatvorio. Preslično, bukvalno. Što bi se reklo, ne znam gdje mi dupe, gdje mi glava. Znači, nosim WC papir u ruci, nosim mama ove kese. Ovaj čovjek iz obezbeđenja nas gleda, ništa mi nije jasno. Znam koji je najveći serat u porodici. Mama! Znači, ne možete, čekajte da probam ovom rukom da vas snim. Evo ga WC papir, naše lisice. Ja nosim kulturiška kesa, pošto sam fina žena. Strašno, nikom ništa nije jasno što se dešava. Svaki dan ljudi ne veruju. Ne znaju ljudi zašto me dete hapsi. Ljudi, samo da vam kažem, stavit ću vas u... Za malo da vas je ubilo ovo. Prvo ovako, moram da kažem na stvar, to je da me glava boli toliko da će da se ovako puf u jednom trenutku pukne. Pravimo upravo kolač neki, ajde pokaži, pošto sve će se praviti je sama pravila, zapravo je koristila ovo. Mislim, zajedno pravimo. Lisice, molim da pokažem. Znači, pravimo brownie sa jajima. Mislim, brownie se pravi. Smislite neki pametni video gdje ja ne moram da učestvujem, ko Boga vas molim. Ajde jedan video da se doje 24 sata bez mame da bude video. 24 sata ne snima mamu. 24 sata da pokušam dušu svoju odmorim. Čekaj, koga ova kamera zapravo snima?
Čekaj da ih uzmem ja. Čekaj da vas ponesemo na drugo Da, mjesto. sad idemo da stavimo na drugu policu, razumete, sad se ušoljamo. Sad se ušoljamo ovdje, Da, što pa lepo pije težak mleko. život, tati je opet otišao na posao, čovjek je radan, vredan. Kad su počeli ovi prenkovi u bojama, čovjek se plaši. Zapravo on ni ne radi, nego pa smo pobrinjen tamo samo u fazonu sjebate da ne snijemo onaj video. Čovjek se plaši da će da se probudi žut, plav, Idemo ovdje zelen. neku smesu. Što mi se treba za ovaj video? Treba nam ovo. Treba nam ova smesa. Jaje. U što sam te udarila? Nosi sve snage, bukvalno. Znači, ona mi je tako upravo odvarala nos, niste svesni. Ej, posle ako bude morala samo da sljedeći ispređuju video nos, će to biti sam ja story kriva, još ću time. morati da je financiram nos. Sljedeći video će biti story time nakon plastične operacije nosa. To znači da neće moći gledati svaki dan, jer znam da posle plastične operacije nosa budu onako tečeni. Znači šta da se radi? Jezivo šta mi je, znači nije dobro što je boljela glava, nego sad ona morala, ne znam zašto je ovo radila. Zato što toliko pričam o ovoj glavi i sada kad me toliko boli nos, da verujte mi počinjem da prestaje da Zaboravila je na mislim na glavu. glavu. To je dobra stvar. Ljudi moji, vi ne znate koliko je ovo zeznuto kada se neko drži vezanog, majke mi moje rođene. Znači ne mogu da vam opišem. No, praviš i ti konačnice za... Stvarno, spusti dole da vide ljudi, spustila si. Spustila. Znači katastrofa, šta je pisalo 3 jaja? Ne sjećam se koliko je pisala, brate. Pisalo je 3. Ti si bacila kutiju? Pa nisam to je u sudoperi. Inače u sudoperi imamo onaj nož što sve melje, kao u Ima na američkim TikToku filmovima. Ono gdje se samelju ljudi kad gurnu šaku, kad nam dođe neki nepoželjan gost u kuću. Ne slušaj ništa priča. U svakom Čekaj da slučaju se mu postavimo ima ovdje, na da TikToku na hack pauči kako napred. da polomiš jaja, znaš? Ozbiljno, to snime sljedeći put, volim te garantovati ti neće uspeti. Ej ljudi, ukoliko želite sljedeći Čekaj. deo isprobavanja TikTok hackova, obavezno lajkujte ovaj video, komentarišite se, subscribeujte se na moj kanal. Šta piše, 1/4 šoljevo Gdje to vode. piše, molim te, reci samo. Ćao, tata, tamo da budeš u videu kad ti već došao. Evo, došli ko poručen. Tate je kao ove, kako se zove, koko, on osjeti da Iz se koje nešto pesme sprema to u dolaziš kuhinji. ko poručen? Tecine neke, jel tako? Jel ovo 1/4, jes? Brate, to je skoro polovina. Daj se dulje. Brate, ova ne znam da pravi ove kolače, znači nikad nije bila ta. Ovo ti je smuš Bako, vrati se, sve ti Ja sam domaćica, kako se zove za prave stvari. Moja ove baka je nove sve i bušperiše. domaćica i Ovo sve inače na Laja svijetu, kupila u ali nekoj kao- američkoj radnji, ovo je neki američki kolač, sad ćemo da Ne imamo. previše, ne previše. 1/4 piše, dete, Ne evo. četvrtina, piše nešto drugačije. Čitaj, gdje ti je kutije? Pa ti si uzela to, bacila ću kapicu. Nisam, evo je. Kako kantu, kante mi je daleko, ne mogu da dođem do kante. Piše pola. Pola, to je još više, znači Nemoj pola, mama nemoj molim ti pola. Ja nemoj molim sreću te. mora ono što piše. Ma meni nije dobro kako će ulje biti, nemoj molim ti pola, nemoj slučajno pola. A šta ti misliš da su kolači dijete, ali je to neko lago? Ma molim ti to. Ona Ovo će... je više od pola, to je više od pola, života mi sad, više od Dobro, pola, manje, više. nećemo sve Dosta, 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 dosta. Ne može, Lea. Dosta, nemoj više, molim te, nemoj više, Kako nemoj gledam. ide? Nemoj gledam koliko ulja sipa, znači već mi, kad znam kako ću Moja. mlako nešto jesti, tek me boli glava. To nije masno, diži ruke gore. Tata opet pobegao inače. Tata zabego. Tatice! Šta si kupio mami za dan zaljubljenih? Tatice! To se Lea pita. Tate, samo da ti kažem prvo jednu stvar. Mama me udarila u nos vrlo jako. Sad moraš da opravljaš nos. Tatice, hoću ne platiš plastičnu operaciju. Druga stvar, šta si kupio mami za dan zaljubljenih? Dan zaljubljenih, dajem srce svoje. Srce na dlanu. Znate li tu pesmu? Brate. Šta hoćeš, to je pesma iz moje mladosti. Dođi ovdje, mala nam je gužva, dođi kokice. Inače, Lea odlučila snima ovaj video gdje neće da se pere ni ništa pošto smo vezane, znači ne može se tuširamo, mislim glupo je s ovim da se tuširamo. Ne može da stanemo u kabinu kako smo debele zajedno u Ja nisam starinom debela. duksu. Ima da se smrdi. Kažem, ja dočekam da Sara bude gledala ovaj video, Sara ljubimo te. Udi kolačin gotov. I sad samo da vam kažem, tamo je pisalo, gledaj, mogu ovo da držim. Tamo je pisalo da treba skroz da se oladi, nama se nije skroz oladio jer smo mnogo gladni. Mama, seci to i čuti, nemoj da nam pričam šta je trebalo, šta nije trebalo, seci i I sad čuti. ako nam se razgnjeca, Neće, zašto bi se razgnjecao, iako kako to lepo deluje. Mama, seci to bre malo bolje, brate. ma ne mogu bolje, vidiš kako sečem, ko da nisam normalna. Pa ti nisi normalna, to smo već svi znali, brate. Kad si me vezala ovdje. Vadi. Čekaj da Ajde, uzmem. please, mama, molim te, malo požuri to. Hoću da probam. Ajde. Čekaj, ovaj prvi se zaglavio. Mi ispadne cijela tepsija, go tebi pljeskavice. Ima to ko hleb izgleda. To je brownie, ali lep je mnogo, mekan, Mnogo znaš lepo kako je lep. miriše. Aha, Ti voliš američke kolače, ti si to htjela? volim, brate, Kaže tela ako je sam. lep mekan. Htjela čekam da jedemo. Ljudi,
Dobro jutro. Mama ni šminku nisi ne skinula, dokaz da sam ja skinula jesu tuferi čisti do duše i nije crvena voda kao gdje stoje, prljave sam bacila, ali ovo nisam više pomerala. Inače, sinoć vam se nismo javili, zato što smo zaspale kao kokoške, gledale smo, kako se zove... Mama je bara skinula farmerke i obukla helanke kao normalno. Gledale smo film na laptopu i zaspale smo kao kokošketine posljednje, tako da ni šminku nisam skinula, propala sam. Ti si veđe kokoška, ja sam skinula šminku, ljudi. Dobro, ti skinula pre filma. I tako da sada idemo da nama pravimo. Hoće se završi ovi 24 sata? Hoće, moramo prvo da doručkujemo i tako to. Hoćemo? Hoćemo, ja dočekam da odem po tuš, kurem ti se i da se okupim cela. Znači, osjećam se kao... A ja pa nisam čupala, ja sam baš prelata. Puštaj ruke, da perem ruke, te pravim na ruke. A ja da perem ruke, mogu ja bar desno da perem ruke. Ti ovako ćeš da jedeš kašikom, ti si neradnik, ja ću ti pravim doručak. No, moram da perem ruke, posle spavanja se peru ruke. Pere se sve, Lea, i zubi. Bar jedna ruka. Što priča sad se? Opet, naravno, imamo ovo bacanje po kuhinji. Kako bacanje, stvarno mislim bacanje i čak se i kamera baca. Pa, mislim, ti tamo, ja vamo. Ne možemo ni oko čega se dogovorimo, inače opet jedem zeleni smuti, eto moja kazna za ovo jutro. Pogledaj ti koliko ona mene proteže, vraćaj se ovamo. Mama, ne mogu, brate, skroz tu kod frižidera, stojim ladno mi od frižidera, brate. Sad ti dam što je ladno. Znači spanać. To dosta, sve sam se Ne, sve to ide tako, spanać. Ju, šta ja sad ćemo da očistimo krastavac. Sipali smo ovdje, samo da ti kažem, sipali smo bananu, krastavac i ovaj spanać, sada moramo njemu po pomaranču. Da je pomaranč koji je ovdje na stolu. Ja, mama, me vučeš tu sa sobom, brate. Ti hoćeš samo da praviš doručak, evo je pomaranč, si snimila. Hoću da mi ti sama praviš doručak. Da. Pa ajde odveži me, ja bi volala. Čekaj da operemo malo pomaranču. No, baš je smotana. Ej, smotano ti dupe, znaš. Baš sam to skapirala s ovim videima, znaš? Jel da? Da. Wow, kako prelepo. Sad ćemo to sve da smiksamo. Ovo je doručak za Miša. Ako ste Miš, možete ovo da doručkujete. Ljudi, mama mora da sedi sa mnom dok doručkujem. Neko bi život majka, neko maćeha. Šta da vam kažem? Uglavnom ljudi, sigurno se nećemo stigmati više kada budemo doručko, kada budem ja doručkovala, mama ništa ne ide, prazan stol. U svakom slučaju, ovo bi bilo sve što tiče ovog videa. Ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i pišite mi u komentarima koje bi se to još video voljeli da gledate mene same i sa mamom. Zapratite me na Instagramu i na TikToku i ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!